crvenoj stolici intervjua 15 minuta do sada je sedelo bezbroj gradonačelnika ili predsjednika opština. Bilo je tu i bivših ministara ili možda i tada aktualnih ministara, bio je jedan bivši premijer, ali nikada do sada nismo imali budućeg premijera. Dame i gospodo, Zoran Kesić. Dobar dan, dobar dan. Gospodine Kesiću, da razjasnim odmah na početku, zašto ste nam ukrali ime emisije? A da, 15 minuta smo ukrali i dodali smo čisto još 9 minuta pride, dakle 24 minuta, kako ne biste mogli da nas tužite, jer 24 minuta nije isto što i 15 minuta. Ništa, da prepustimo to advokatima da reše, nego imamo sad metafizički jedan problem, kako da 24 minuta smestimo u 15 minuta? Imaš predlog? Pa, ja mogu 9 minuta manje ću da govorim. Ajde, probamo tako. Zorane, tvoji javni nastupi često liče na nastupe u emisiji 24 minuta. Da li na taj način možda pokušavaš da sakriješ svoju neku intimu, svoj neki privatni život, ili je to prosto tvoje ponašanje? Pa ne sakrivam intimu, prosto i u emisiji Srećna okolnost je što iznosim stvari koje i privatno mislim. I onda bilo bi i čudno da u javnim nastupima se ponašam drugačije od onog što privatno mislim i što mislim u okviru naše emisije. Sa druge strane, tim sa kojim radim, ekipa Newsneta, lepo smo se uklopili i stvarno je jedna velika sreća imati kreativne, talentovane i duhovite ljude za saradnike sa kojima deliš i razmišljanja i o politici, I o društvu, i o, često i o ljubavi, i o seksu, zašto mi pričamo o raznim stvarima, privatno. Bavimo se političkom satirom u emisiji, ali zamislite da se naša shvatanja razmimoilaze drastično. Onda bismo bili stranka politička. Onda bismo bili verovatno stranka iz koje bi naknadno izašlo više manjih strančičica. Imate sada, evo, obilazite Srbiju i predstavljate svoj kobajagi izborni program. Lista se zove, ili je samo slogan, Duvaj Srbijo. Duvaj Srbijo. Pa da, dobro, to je, pa može se reći da je naziv izborne liste, ali uglavnom je to slogan. Pa nema neke dublje sad pozadine toga Duvaj Srbijo. Od jednog čoveka iz Užica smo dobili, pošto je fan naše emisije, balone. On pravi brendirane balone i dao nam je to džabe. Hvala mu. I onda kad smo već dobili balone, trebalo je smisliti neku priču koja stoji iza tih balona. Priča je sledeća. Kad smo izduvali na raznim frontovima, u ekonomiji, u privredi, u kulturi, fudbal nam se izduvao odavno, izduvali su nam se i poštenje, i čast, i dobrota, novinarska etika nam se u značajnoj meri izduvala, pa hajde onda da pokažemo i doslovno, duvajući te balone, da nas ima još uvek spremnih da duvamo. I zato je naš slogan Duvaj Srbijo, jer balon simbolizuje nešto bezazleno, nešto šareno, malo čemu se raduju i deca, i eto, mi bismo želili da napetost naše političke scene možda malo stanemo na loptu i pružimo te balone, vesele, radosne, koji činjenica lako i puknu, ali to nije razlog da ponovo ne naduvamo. Ako se previše naduvaju. Tako je. U svom programu se zalažete za legalizaciju korupcije, ukidanje penzija baš matorim građanima. Ali baš ovim najstarijim. Da, da, da. Izbore za nove srpske svete zemlje. Tako je, tako je. Malo pre smo pričali o tim problemima. Da li postoji šansa da nam neko ukrade ili da prosto krene u realizaciju svega toga? Pa ja se iskreno nadam da nam niko neće ukrasti naše ideje i sprovesti ih zaista u delo, jer to je bilo katastrofalno. Jer mi se, između ostalog, evo, pomenuli ste, zalažemo za rasterećenje budžeta time što ćemo ukinuti penzije baš matorim ljudima, recimo od 86 godina, jer oni su se već, da se ne lažemo, naživeli i značajno bi se uštedelo ako bi se penzije isplaćivale samo do te jedne granice, pa polako. E sad, ako bi neko to stvarno uzeo i sproveo u delo, pa ti bi ljudi, kako ti kažem, umirali bez penzija, malo da se našalimo sa našim najstarijim. S druge strane, legalizacija korupcije je način da se uvede transparentnost u te plave koverte ispod stola. Dakle, mi smo za roze koverte iznad stola i da se tačno zna koliko šta košta. Koliko ide za saobraćeni prekršaj policajcu, koliko košta diploma, koliko ide za grobno mesto, što kaže predsjednik, Bože me prosti. Tako da, to su neke stavke našeg programa koje ne daj Bože da ikad budu zaista usvojene. Šta se dešava sa svetim srpskim zemljama? Pa, mi vidimo da je problem Kosova bolna tema i mi bismo tu temu rešili jednom rečju koja počinje na EU, a to nije Evropska unija, nego je eutanazija. Dakle, priznati, potpisati sve što se od nas traži u Briselu, ali da se sad ne bi pravila gungula oko toga,
na YouTube-u, u dokumentacijama novinskim, pobrisati sve izjave. I patike dajem, Kosovo ne dajem, evo ženu, Kosovo jok. Tako da ako neko i primeti da Kosova više nema, ništa nije sporno, niko nikad nije ni rekao da mora da ga ima. Jel? I naravno, za novu svetu srpsku zemlju, jednim lepim ukazom u Ustavu, jednom lepom preambulicom, proglasiti, lupam recimo, Vojvodinu. Svetom srpskom. Jel ima manastiri, puna Fruška Gora manastira? Jel pred kosovski ciklus teško zameniti, pred lalinskim ciklusom nije? Nikakav problem nije da se goruće teme rešavaju na naš način. Jeste dobijali možda do sada ponude nekih partija da im se pridružite? Pa, jesam, ali ja prosto sam čovek moralan, oženjen, ja ne odgovaram na nepristojne ponude. Ljudi ti često prilaze, koliko sam shvatio, traže da se slikaju, vidim da se kače selfie po internetu. Šta misliš, šta ljudi vide u tebi? Pa možda ljudi u meni vide, to jest ja izbegavam to ja, meni. Jedno od prvih pravila novinarstva, kao što znate, verovatno je ne postoji ja. Dakle, u nama, u našoj emisiji, u timu koji stvara našu emisiju, verovatno vide mogućnost da kažemo nešto što oni nemaju mogućnost da kažu javno, izuzev svojim prijateljima, ženi ili u kafani, mi to govorimo javno. Ja mislim da mi zapravo ono što radimo, govorimo istinu u satiričnoj oblandi. Eto, i zato smo možda privlačni ljudi. Kaže, da li politička satira na gledaoce deluje kao poziv na bunt ili kao svojevrsni lek za smirenje? Ja mislim da je više ovo drugo, lek za smirenje, možda neki ventil, možda neka doza svesti da još neko isto razmišlja kao ti, da nisi lud. Jer mi živimo u društvu u kome je neophodno dokazivati očigledne stvari. Neophodno je dokazivati da je laž laž. Neophodno je dokazivati da je patetika patetika. Neophodno je dokazivati da je brutalno čerečenje nepodobnih upravo to, brutalno čerečenje nepodobnih. I onda čovek koji gleda te stvari i koji shvata šta se dešava oko njega, zapita sebe, pa jebote, jesam ja lud? Što mislim da je oko mene sve laž i zlo? I onda vidi neku emisiju ili neki tekst ili na portalu neki članak koji deli slično razmišljanje kao on i bude mu lakše. Zašto? Jer shvati da ako jeste lud, nije jedini. Ima nas još koji smo ludi. Pa dobro, ali jel onda može da se govori o tome da vas je možda vlast ostavila u etru upravo zbog toga? Hvala joj, želeo bih ovom prilikom da pozdravim vlast što nas je ostavila u etru i samo još nek nas dugo tu i drži. A jel se ne osjećate malo usamljeno u toj borbi uopšte u medijima ili uopšte svim tim naporima da kažete? Usamljeno ne, zato što ja nemam velikih nekih pretenzija da širimo neku našu misiju ili bilo šta, kao prvo mi nemamo misiju. Naša želja je grupa momaka koja se, ja se nadam, dobro zafrkava, koja ima potrebu da kritikuje ono što joj se učini da je potrebno kritikovati i da pravi pre svega zabavnu emisiju kakvu bi sami voleli da gledaju. Nikakve misije niti velikih pretenzija mi nemamo, sem toga da zaista uživamo u svom poslu i to radimo. U tom smislu, ja se ne osjećam usamljeno, jer ja biram društvo, ja biram šta čitam i gledam. Ne, nego, prosto više nema na televizijama, nema insajdera, nema utiska nedelje, nema još nekih popularnih emisija, zbog toga se misli usamljeno, ne... E pa, ali mi nismo u toj grupi, mi nismo ni insajder, ni utisak nedelje, mi smo zabavna emisija. Teško je reći da je utisak nedelje bio zabavan, ili insajder, Bože me prosti, da je zabavan. Šteta je što nema više humorističkih emisija, tu mi sebe svrstavamo, a imamo i kolegu Ivanovića na prvoj, imamo državni posao na Radio TV Vojvodin, imamo nas i to je, eto, ja mislim, tri emisije humorističke koje dozvoljavaju sebi i političku kritiku. Daj Bože da ih bude mnogo više, jer uz konkurenciju porašće i kvalitet svake od pojedinačnih tih emisija. Ali da li je satira, odnosno humor, satira i, kako kažeš, zabavne emisije, da li su ostale praktično jedino mesto u medijskoj sferi gde se vlast kritikuje? E, vidite, nisu jedino mesto, ali su najuočljivije. Satira i humor su najbolja prečica do pažnje gledalca i zato ispada da smo jedini ostali. Postoje ozbiljne političke emisije na radio televiziji Vojvodine, RTS je prilično objektivna, ako mogu da kažem, N1 televizija
prilično je, kako da kažem, lepo radi svoj posao. Naravno, uz časopise kao što su Nedeljnik, Vreme, NIN, postoji mogućnost da se pronađu ljudi koji kritički se odnose. A naravno, medijskih sloboda nikad više, ali ne treba da kukamo sada, da plačemo cenzura, nego se borimo za svaki minut u naših 24 minuta ili za svaki sekundu vaših 15. Rekli ste da vas mnogo nervira za medijsko zaglupljivanje naroda. Užasno me nervira. Pod izgovorom da narod to traži. Tako je. Emisija 24 minute, pretpostavljam odgovor na to. Između ostalog, to je nešto što mene sad privatno nervira, sada ću se malo izvući sebe iz tima i reći da mene zaista nervira proces dugogodišnji medijskog zaglupljivanja, u šta svrstavam i žutu štampu i reality programe i nametanje konzumentu medija osoba i pojava koje uopšte ne zavređuju njegovu pažnju. Jer ja kao čovek koji sam informisan i koji pročitam novine, u moje vidno polje, hteo ne hteo, uđu i priče koje me apsolutno ne zanimaju, vezane za neke banalne ličnosti i njihove idiotske izjave. I šta se dešava sa mojim potrebnim informacijama u mozgu kada se sukobe sa tim idiotskim informacijama? Od mog mozga se pravi kaša. E, to se sistematski radi godinama i zato mi imamo nove generacije zaglupljenih zomboidnih omladinaca i divim se onim mladim ljudima koji uspevaju nekako da se izdignu iz tog blata. Pretpostavljam da imate dosta inspiracije za emisiju i baš evo kad smo pričali ovde u našoj redakciji, pa nekako nama, naš utisak je bio da su tu, na primer, Vulin i Nebojša iz Beograda nekako naročito. Pa dobro, pa ima ih nekako... Ima ih još. Kako da kažem, sezonski isplivavaju razni ti likovi. U prošloj sezoni odjednom se pojavio bum Babića, onog vazduplohovca, pa sad opet je taj mladi Nebojša iz Beograda, pa Vulini. Ma to su sve, kako da kažem, saradnici premijerovi koji zaista imaju potrebu da što dublje uđu u suštinu problema. Čuo sam da Babić priprema seriju autorskih tekstova koji su kolumna. Ne, kako bi on rekao, kolumna. Kolumna? Rado ću čitati njegove kolumne, da, dok budem leteo Miki Manojlovićem u Njurovik. Šta za kraj bi mogao da poručiš u ime liste Duvaj Srbijo građanima? Koja je poruka? Poruka je da koliko god da su pritisnuti obavezama, neizvesnom budućnošću i krizom i bolnim reformama, to nije razlog da prestanu da duvaju. Jedan vaš, rekao bih, verni gledalac... Đuka. Đuka ili Đukjela, kako sam sam predstavio. Postavio je pitanje, kaže, Kesiću, zašto ćeš glasati za SNS i zašto to preporučuješ svima? Budale! Malo se našao. Hvala što si bio gost. Emisija 15 minuta. Zoran Kesić, a ovo je bila 15 minuta.